vani mora da se bude tiho. Ko zna kakvih divnih i velikih životinja ovde ima. Ja sam nepristojan, nisam sebi predstavio, ja sam Miša lovac. Došao sam u savanu da ulovim jednu veliku životinju po mogućstvu lava, da. Ja sam čuo da je njih lako uhvatiti, znaš. Ja bi njega, znaš kako bi ja njega? Ja bi njega lako, pa bi ga malo lako, znaš, ne boši se ja bi njega lako. Si ti to možda došao mene da loviš, a? Ja ne, Lale, ja nikako, znaš. Dođi. Priđi malo. Misliš ovako? Još malo. Ovako? Da, još. Ja, kako ovako? Priđi. Šta treba? Izgleda da sam uzglajznuo. Čekaj. Jao, pa ko mi ovo napravi? Vidi, molim te koliko prašine. Olja Pušo. Neko mi je napravio nered u dvori. Pa ti ništa ne znaš. Puša, nema da znam. Pa pogledaj kako lovac Miša beži od našeg lava. Ali lovac. Pa došao Miša lovac da ulovi našeg lava. A vidi kako ga lav pija. Sve su prašinu digli. Ko bude lava dok spava? To sam ja, Mišo. Ti? Pa da. Ako se usuđuješ? A vidi, Lave, hteo sam da te pitam, a kako si ti porastao tako velik? Ja? Da, Tako veliki, snažan ja? tako veliki snažan. Šta te briga? Hteo sam da te pitam, a mogu ja da dobijem recept? Recept? Da. Ja ličim na doktora? Ne, Poslastičara? ne, Na pekara? ne. Pa kakav onda recept o čemu pričaš? Joj, dobro, samo nemoj da me pojedeš, Lave, Mogu bi te pojesti, ali mi nisi ni za to. Ja. Zato briši, mali. Pusti me da spavam. Čekaj, Lave, samo sam htela da te pitam. A kad bi mi možda dao recept, da li da jedem spanač? Da, znaš, Lava, možda ću ti ja trebati jednog dana i bit ću ti potreban, da, pa ćeš onda tražiti moju pomoć, a ja neću hteti da ti je dam. Kako bi žalostno dobiti, kako lava loviti, kako lovca ograbiti, kako nama odgovoriti. Sigurno me niste prepoznali, to sam ja, Miša lovac početnik. Da, ovo su moje specijalne naočare kroz koje ja vidim ima li lavova u blizini. Ali smislio je Miša lovac kako da uhvati lava. Ti kad vidiš ovo, misliš što je običan kofer koji je mama kupila negde tamo, stoji na ormaru, a u stvari je zamka za lavove. Dede, da vidimo. Unutra sam stavio sve što mi treba, a to je jastuk. Pitanje, zašto je Miša lovac stavio jastuk u zamku za lava, reci ti. Tačno! Zato što ona voli da spava, voli da knjava. Stavimo to tu, jedno kanapiće ovde i gotovo. Kad lav dođe, ja samo hop. Nemojte ništa da mu kažete, ima da ulovimo lava i tačno. Vidi, kraljevski krevetić. Neko mi je napravio udobnu postelju, pa da se proba. Hej, opa, kako je samo lepo. Šta ne govorite? Idemo! Opa! Šta
Što da te pustim? Ideš kod mene kući da te vodim u školu sa sobom. Nemoj! Molim vas, nikada lava nemojte da nosite kući bez specijalnih rukavica za nošenje lavova. Ja to imam! Čuvajte mi lava! Nemoj da mi ga neko uzeo, jer to je moja. To si meni danas rekao, mali, briši, ne mogu da ti pomognem, doviđenja. Pomozi mi kao prijatelj. Da kažeš? Pomozi mi kao prijatelj. Pa što? Ajde lepo reci, pomozi mi kao? Kao prijatelju. A kao prijatelj. Ja, molim te, oslobodi me. Da budemo prijatelji. Može, samo otvaraj ovo. A pa čekaj da vidim, ovdje je kanal, pa ja to ne mogu ni da gurnem, ni da povučem, ali zato mogu da pregrizem. Opa! Eto ga gotovo! I dalje mrak, ne mogu da izađem. Protegni se. Ovako. Da! Hvala ti, prijatelju moj. Nema na čemu odok, doviđenja. Stani, ti si za mene sada najbolji prijatelj. Molim te, da li hoćeš da budeš moj drug? Pa hoću, ali ja sam jako mali. Pa šta ako si mali? Tvoja dela su velika. Ti si mi pomogao iako ja tebi nisam. Zato sedi na moja velika leđa, pa ćeš i ti biti velik. Hajde, da sedem da i ja budem velika od ti. Da, slobodno. Čekaj. Opa! Šta kažeš? Udoban si kao ćilim. Hajmo. Ovo sam htjela da vam pokažem. To su specijalne rukavice za nošenje lavova, možete ih nabaviti bilo gde. A sada nosimo lava kod mene kući, to je moj lava. Ja! Gde mi lava? Šta je? Šta je ovo? Gde ste ga stavili? Gde mi lava? Šta pričate mi? Gde mi lava otišao? Ti si uzeo, ne, ti si uzeo lava. Šta pričate? Šta pričate mi? Kakav miš oslobodio lava? Preglicko kanap, kakvi prijatelji? Opet viš prijatelji. Istina je! Miš me je oslobodio i Miš i ja smo sada najbolji prijatelji. Da znaš? Čestitam, meni je jako drago što ste vi prijatelji. To je jako fina kombinacija lava i miš. Ja sad moram da idem, mama kuvala pasu. Stani, ne ideš ti nigde. Ne, pre nego što mi se izviniš. Lave, izvini. Ja nisam hteo.